Košarkaši Spartaka posle velike borbe nisu uspeli da se plasiraju dalje u kupu. Spartak borac Čačak 87-87 u regularnom delu, posle produžetka 98-101. Do 36. minuta igrači Blagoja Ivića igrali su hrabro, imali su rezultatsku prednost, koja je u jednom trenutku iznosila 19 poena. Iskustvo ekipe iz Čačka u samoj završnici meča i promašaj domaćih sa linije slobodnih bacanja presudilo je da kvalitetni tim zabeleži pobedu. Veoma teška utakmica. Jako dobro, nosili smo se 35 minuta, tu smo pali, nedostatak neke sreće, oni su prelomili. Trudili smo se produžecima, međutim nismo imali visoke igrače. Žalit ćemo se za ovom pobedom, sigurno, ali glava gore i igramo subotu prvenstvenu utakmicu, moramo ovo zaboraviti da bi dobili to. Najefikasni igrač u redovima domaće ekipe bili su Đurovica 25, Dinica 21, Karahodžica 18 i Stojanović sa 16 postignutih poena. Igračima Spartaka ostaje da se sada okrenu prvenstvenim obavezama, gde ih očekuje teško gostovanje protiv prvoplasirane ekipe Radnički iz Obrenovca. Nemam šta da kažem, ja stvarno iskren da budem, nisam ni ovoliko očekivao od mojih igrača, jer ipak Borac Čačak je ekipa koja je u našoj prvoj ligi u vrhu tabele, znači jedna stabilna ekipa. Ja posle svega, žao mi je stvarno, posle svega mogu samo da pohvalim svoje momke, dali su sve od sebe, borili smo se, stvarno je žal, ali šta da radimo, idemo dalje, moramo se spremati za utakmicu u subotu u Obrenovcu, mislim da je to nama mnogo bitnije nego, bilo bi jako dobro zbog njih, zbog narednog perioda, zbog rada, da vide da mogu puno, ali šta da radimo, idemo dalje, košarka je takva, videli ste i sami. Odbojkaši Spartaka u šestom kolu prve lige na domaćem terenu dočekuju poslednje plasiranu ekipu Novog Sada, koji su u dosadašnjem toku prvenstva zabeležili samo jednu pobedu. Sa druge strane, igrači Spartaka nalaze se na prvom mestu i pored poraza od ekipe Jagodina u prošlom kolu sa 13 bodova. I pored loše igre koju pružaju Novosadjani, igrači Gorana Ilića ne potcenjuju protivnika i spremno će dočekati goste. Ekipu Novog Sada poznajemo dobro, ona je s nama već dve godine u ligi, znamo sve te igrače. Mi smo se, evo do sad je sreda, spremili smo se dobro, znamo sve što rade, treninzi su dobri, radi se da ide se na pobedu i to je to. Fudbaleri Spartak Zlatibor Voda odigrali su juče na gradskom stadionu prijateljsku utakmicu protiv ekipe Sente. Subotički fudbaleri igrali su u kombinovanom sastavu bez standardnih prvotimaca, a trener Ilija Dobrić, koji je menjao Zorana Njeguša, pružio je šansu svim igračima koji su mu bili na raspolaganju. Rezultat je na kraju bio 1-1, a strelci su bili Čović za Spartak Zlatibor Vodu i Đukić za Sentu.